Ovo nije samo konkretan primjer dualnog obrazovanja, ovo je početak nečega što je jako, jako važno za pilot. To se zove poslovni informacioni sistemi i to je jedan ogroman segment programa koji se već ostvaruje na Fakultetu organizacionih nauka u Beogradu. Što znači da smo mi, provodeći strategiju Ministarstva prosvete, odlučili da krupnim koracima proširimo ove vidove visokoškolske nastave svugde po Srbiji. Pirot je odličan primer za to. Zahvaljujem se svima iz akademije, posebno gradonačelniku Vladanu Vasiću, na podršci, razumevanju, jer ovo je uglavnom njihovo delo, a ministarstvo uradilo ono što ministarstvo treba da radi. Da da podršku svakoj dobroj ideji, a ovo nije dobra ideja, ovo je odlična ideja. Akreditacije se nižu jedna za drugom. Jedan od primjera je i Vazduhoplovna akademija, bit će ih još. I to je nešto što je jako važno, da ti mladi ljudi koji prođu kroz takav vid obrazovanja visokoškolske nastave, daleko, sa odličnim znanjima, daleko lakše dobijaju posao. Većina njih će znati gde će raditi odmah posle diplomiranja.